Gremo Maribor! Po treh zaporednih neuspešnih tekmah končno zmaga. V desetem krogu prve lige Telemach v domačem Ljudskem vrtu in to s popolnim preobratom v drugem polčasu. Maribor, Kalce Radomlje 3-1. Verjamemo, da je to začetek poti navzgor. Tu so najzanimivejši trenutki tega obračuna. Mislim, da so pritiski javnosti bili razumljivi,
Vedno se od Maribora pričakuje največ, da si na najvišjem nivoju vsako tekmo, da si najboljši, kaj si lahko. To žal zadnjih par tekem nismo kazali. Vedeli smo, kaj zmoremo, vedeli smo, samo smo rabili neko malo samozavest, neko iskro, ki nam bi to vse obrnilo in danes je bila ta tekma. Velik i težak period ovoga, za koji samo mogu poželjeti da iza nas. Danas dobra utakmica, dobar odaziv od prve minute, dobro u planu igre, dobro u samoj provedbi tog plana u terenu, puno dobrih ulazaka u zadnju trećinu, puno opasnih centar šuteva, puno pokupljenih odbijenih lopti, što je bio i bit ovoga, tako da i s prvim poluvremenom možemo biti zadovoljni, osim naravno što smo ponovno primili gol i otišli u rezultatski minus i nije onda lagano, nije lagano se vraćati, ali to prvo poluvreme nam je davalo nadu, poluvremenu dobra reakcija, nismo ništa previše ovoga, ni dramili, ni galamili, nego jednostavno još dali malo hrabrosti i kuražet momčadi, jer rekli smo im samo nastavite tako, nemamo ništa puno za korigirati, doće, zaradili ste i vratit će vam se.